utorak 5. dolazi Leskovačko pozorište posle dužeg vremena, dolazi sa svojom predstavom Otac, jedna ozbiljna predstava, ansambl predstava, eto, pozivam sve oni koji žele da pogledaju jednu dobru pozorišnu predstavu, da 5. dođu u našoj sali. Ponovo se vraćamo onome našem što smo i ranije imali, da jedan put mesečno imamo gostujuće predstave profesionalnih pozorišća naših, što iz Srbije pa i iz Beograda. Tako da, nastavit ćemo tu tradiciju, imali smo, znači, u februaru, evo sad mart, u aprilu vidjet ćemo ko će doći od naših prijatelja. Što se tiče festivala, na ovoj samoj premijeri pozvali smo i selektore, tu su biće selektori Joakima Vujića, Sterijog pozora i svi oni koji se baje festivalima, tako da će na samoj premijeri biti dosta tih stručnih lica. Nadam se da ćemo biti pozvani na nekom festivalu, naravno nama je imperativ da nas pozovu na Joakim i mi ovu predstavu otprilike tu i nešto usmeravamo prema tom festivalu. Kao i svake godine, velika je gužba na tom festivalu, sem ovih 14 pozorišta u Srbiji, profesionalnih pozorišta, imamo još jedno novo pozorište, eto, u Srbiji, otvorio se profesionalno pozorište u Čačku, tako da sad ima, Boga mi, jedna ozbiljna pozorišta družina u Srbiji. I svi se spremaju za ovaj festival, vrlo ozbiljno, rade po dve maltene predstave, jednu, dve, i selekcija će biti surova. Šta će biti na kraju, ne znam, ali mi smo tu u pripremu.